Pored niza poslova, gospodine Panajotoviću, za koje ste zaduženi u lokalnoj samoupravi, jedna od vaših oblasti, odnosno jedna od delova rada, jeste i putna infrastruktura. Često ste u kontaktima sa vladom Republike Srbije i zapravo na takav način i koordinirate saradnju lokalne samouprave sa vladom gore. Kada govorimo o tome, znamo da je mnogo toga započeto. Da krenemo nekim redom, nedavno se na sednici Skupštine opštine razgovaralo o alternativnom putnom pravcu ovde iza tunela gde je stara deponija bila, pa da krenemo, šta sad tu treba da se radi i kakva je tu situacija? Pa ja mogu da kažem samo dve stvari koje smo imali do sada. Naša aktivnost zadnjih mesec dana, to je jedan put koji smo imali pre 15 dana, smo išli u Beogradu. Bili smo na sastanku vlade Republike Srbije, ja i gospodin Popović i načelnik Krstić, gde smo uspeli da radimo zajedničko rešenje sa predstavnici vlade, izvođača i da alternativni put prođe na drugo mesto, znači da ne diramo deponiju. Jer ako bi dirali deponiju, onda bi radovi, kako nam je nama rečeno, trajali oko godinu i po dana, a vrednost tih radova je 1.600.000. S druge strane, mi bi izgubili oko 2 hektara naše imovine koje imamo u industrijskoj zoni, koja bi bila zatrpana tom deponijom. Ili ako bi to prevestili na postojeću sanitarnu deponiju, onda bi ona bila već ispunjena i onda ne bi imala svog efekta. I onda smo došli do zajedničkog zaključka da najbolje rešenje je da se pomeri korito reke Nišave i da se tamo provede taj alternativni put koji bi posle išao gore desno i onako po planu. Moram da vas pitam, u kom bi delu sada Nišava išla? Pa oni su nama rekli od 400-500 metara korito reke Nišave bit će pomereno, jer imaju oni problem. Udesno, je li tako? Da, s druge strane jednom delu autoputa gde je Nišava mnogo blizu i onda bi to uradili. Znači, za obostrano zadovoljstvo. I mi smo to stvarno dobili 2 hektara imovine koje su planirane za tu namenu, da to iskoristimo posle izgradnje nekih hala, zavisi od interesnih strana koje dolaze od investitora u Pirotu. E, kad reč o drugim putevima na području naše opštine, vi često govorite, i to se zna, naravno, da je naša opština jako razuđena, da je po kilometraži, ne znam, treća u Srbiji, ili tako, kad reč o tim putevima, kakva je tu situacija? Neki su započeti putevi, asfaltirani, što je veliki deo posla, ali je tu ostalo da se malo doradi. Pa znate šta, mi smo treća opština u Srbiji po površini, po teritoriji. Imamo preko 300 km lokalnih puteva. Presecani smo, naša opština je presecana magistralnim regionalnim putevima koji je na patronatu puteva Srbije, znači vlade Republike Srbije. Mi smo stvarno započeli zadnjih 12 godina i odradili dosta posla što se tiče naših lokalnih puteva. Ostalo nam je par putnih pravaca, ja stalno dogovorim, kilometri 700 metara je ostao put od Belskog mosta do Belskog trapa. Vrednost tih radova je oko 15,2 miliona dinara. Ja imam tu, ukupna vrednost radova do Gostuša, je li tako? Ne, to je do Gostuša smo mi napravili put. A sam ovaj put? Samo ovaj put, kilometri 700 je vrednost taj, 15,2 miliona dinara. Da napomenem da smo mi prepošle godine napravili most u selu Gostuša, da smo asfaltirali, spojili ovamo do Belskog trapa, sve to, da je to koštalo nas 60 miliona i ovamo kod Prištinskog krsta do Belskog mosta, stotina, znači mi smo već gore uložili oko 160-180 miliona. To su pare koje nisu iz opštinskog budžeta, to su pare koje došli iz Republike Srbije. Onda smo napravili putni pravac, jedan deo puta prema seli Pakrašica, asfaltirali smo komplet selo, znači u slovu T, tako izgleda. Onda smo napravili 700 metara, ona uzbrica njihova cela prema Koprišćem krstu i tamo gde se odvaja put od Belskog mosta prema Pankrašci 300 metara. Ostalo je još 3 km. Tih 3 km je vrednost 22,6 miliona, ako sam mogu da nešto je stvarno pozamašna cifra. I ja sam s tim projektima, s tim preračunom se obratio putevima Srbije i očekujem da do kraja nedelje i početku sledeće ne dobijemo odgovor. Normalno obratio sam se zahtevom da se nastavi ova izgradnja ovog putnog pravca od Gilana do sela Blata. Što se tiče ovog puta što se radi sad, ja imam informacije, ja sam stalno u kontaktu sa direktorom, pošto sam lično povedao direktora puteva Srbije, da je to redovna sanacija puta, je stvarno put bio u katastrofalnom stanju. I malo bih samo rekao i preko vaše radija, ponovo pričam da ne treba se kitiva tuđim perjem. Ja mislim da ljudi ne znam šta se radi i koja je dužina tamo, evo oni radi ljudi metara sad. Radit će još, ima obećanje direktor puteva Srbije da će ono što smo započeli pre par godina, da završimo, jer stvarno smo imali problem. Tu su se dešavale
4 izvođača su dolazili ovde da rade taj put. Pa onda se desi ona poplava prošle godine i sva sredstva su išli prema zapadu Srbije, znači nismo mogli ništa da dobijemo. Sad imamo obećanje to završiti, znači tu očekujemo još jedan sloj asfalta, onaj gazeći, i očekujemo ono što su nam obećali da napravimo trotoare. To je obaveza puteva Srbije, a mi kao lokalna samouprava da stavimo osvetljenje. I da stvarno napravimo da to izgleda ono kako treba. Kada govorimo o drugim urgentnim putnim pravcima, naravno to su lokalni putevi vrlo značajni za razvoj i sela, poljoprivrede i turizma. Koji su to putni pravci? Apsolutno. Pa mi, ovo što sam malo pre naveo, to nismo završili. U tom potezu imamo prema Pakšici i imamo prema Pokraveniku 4 km, onda prema Dobrom Dolu. To je ono što imamo u srednjem visoku. U gornjem visoku nismo samo završili. Mi smo pre par godine, znate, završili put od Visočke Ržane do Karalo do Ekici. To su ogromne investicije, to su 100 miliona košta isto. I tamo je ostalo samo selo Rosomač, tu nismo završili. I onda idemo preko Nišave. Prema, na jug. Da, prema Sinjoj Glavi, tamo je stvarno put u lošem stanju. I sad se radi gore. Imamo one radove, otišu su mašine, da pokušamo saniramo put. Ne da se latiramo, da ga saniramo. Ljudi, stvarno, ja sam bio par puta gore i put je... Gori put nisam mogao da vidim. Onda imamo od Kamenka do Prisjana, taj put je asfaltiran i sad radimo prema, gore prema Cerevdelu, jer tamo nisu mogli, nikako se prođe, pa evo sad su otišle mašine gore, međutim zbog ovih kiša pa dolazi do malo zastoja radima, ali ćemo se potruditi da to završimo kako treba. To je ono što je ostalo mi još kilometar, kilometar i po, ono smo započeli, to moramo da završimo isto prema Rajgovišoj liniju. I onda tu već privršavamo se neki put pravac. Promašuju, ali ne verujem. Znači, ono što smo imali pre 12 godina i ono što imamo sada, to je ogromna razlika. Normalno mi ne zanemarimo i rada ovde u gradu. Ovde u gradu imamo, radimo dosta sada. Ove godine ćemo raditi 15, prošle smo radili isto. Radit ćemo, vidite sami da svakog dana obilazimo po neke radove i da se to ide kako treba. I nove ulice se asfaltiraju, Savska, Drinska, Ljub, Bogdanova. Tako, radit ćemo gore ove 500 kaka, gore kod, kod rampe, Knjažovačke ulice, radit ćemo, imamo dosta ulice, do 15 da završimo još, i onda ćemo to raditi. Ja mogu samo da obećam da ćemo dan napreći završiti sve, jer to nam je obaveza. Jer mi stvarno imamo jednu želju i volju, ono što ja, naravno što ja sam malo pre rekao, ja kad uzdam da radim neko posao, ja ga radim do kraja. I ovo mi je vrlo teško pada da ne završim. I stvarno činim maksimalne napore. Dobro, ljudi pamte, dakle, obećanje i pamte ono što se izvrši. Pa, znate šta, ja nikome nije ni verovao kad sam počeo da radimo neke putne pravce, pa sam im dokazao da mogu to da završim. Nadam se da će uz pomoć lokalne samouprave naše i pomoć ministarstva da ovo sve prevedemo kraj. I samo evo na kraju da vas pitam, da li ste kontaktirali ljude koji su zaduženi za ovaj deo puta kod Poganova prema Zvoničkoj banji, s obzirom je došlo do urušavanja stena i opasnosti koja je stalno prisutna, da neko ne strada na tome. Znači, saobraćajna inspekcija je išla već gore. I naša je obaveza da mi o tome izvestimo. I saobraćajnu policiju i normalne puteve Srbije koji održavaju ove puteve. To je pitanje regionalni put, nije pod patronatom lokalne samouprave, ali zemljište tamo gde je pod našem, pripada teritorija opštine Pirot. Ali mi ćemo uzeti sve moguće dozvole, normalno da se stvore svi mogući bezbednosti uslovi da ne bi došlo da nesreće na tom putu. I to je ono što je naša obaveza. A sve ostale je obaveza puteva Srbije, jer oni državaju taj put.